neki recept i neku sliku, ona je političar u oblasti kulinarstva i političar u oblasti umetnosti, da li će neko učestvovati u sportu, da li će neko učestvovati u ekologiji, da li će neko učestvovati u kulturi, da li će neko učestvovati u razvoju ekonomije, sve su to politike i sve je to bavljenje politikom, a mi večeras ćemo malo da se očešamo i o tu pežorativnu politiku i da budemo neko ko će uspostaviti vezu između loših stvari koje se dešavaju u našem društvu, ekologije, sela i stočarstva i svega što iz toga proizlazi, iz prirode, iz poljoprivrede uglavnom. Mislim da će se složiti moji večerasni kolege i sagovornici sa glavnom porukom koju mi moramo večeras da uputimo, a to je da je period, da mi nismo slučajno večeras ovde. Da smo večeras ovde zato što je u toku jedna veoma oštra politička kampanja i zato što obični ljudi koji se bave svim onim politikama, pa i političetinom, očekuju od tog perioda nešto. Očekuju od tog perioda nešto bolje. Očekuju od tog perioda da se njihov glas čuje. A njihov glas će se čuti samo ako ga iznesu. Zato pozivamo sve Piroćance, pozivamo sve građane Srbije da 17. izađu na birališta, da iskoriste svoje sveto pravo demokratije i da učestvuju u odlukama o tome ko će sutra pomagati na javnim funkcijama u ostvarivanju svih onih njihovih malih politika. Da li će to biti vlast koja je to vršila i do sada, da li će to biti neka nova vlast, ali uglavnom bez velikih brojeva u izlaznosti neće biti smanjenih mogućnosti manipulacije. I zakonskih i partijskih manipulacija. Manji brojevi, veća manipulativnost. Onoliko koliko budemo popunili birališta, moći ćemo da računamo da je glas ukupnog naroda saslušan, uzet u obzir u celini i da će političke greške onda biti manje. Dobro večer od mene. Eto, ja dolazim iz Carigrada da ostavim Beograd i da se vratim u svoje selo, jer sam po vokaciji čovek koji je vezan za prirodu u svakom svom segmentu. Ono što je mene podstaklo su pozitivne promene koje su bile u tom periodu 2002. godine i zamislite ironija sudbine, ja zaključam stan u Beogradu 12. marta 2003. godine i ujutro krene za Dimitrovgrad, u Nišu meni jave kako se sve to onako srušilo kao neka kula. Međutim, tu čovjek ne treba da ustane. Zašto sam napravio ovaj uvod? Hoću da kažem da čovjek ne treba da odustaje od svoje težnje za slobodom, za pravdom, za životom u nekoj zdravoj sredini. Kad kažemo zdrava sredina, evo je sad kada sam dolazio u Dimitrovgradu je bio oblak zamagljen od sagorevanja, neadekvatno posečenje. 5. oktobra, za kojim svi žalimo, 6. oktobra većina nisu napravili nikakav iskorak ili vrlo mali, očekivali su da će sve da se promeni